Pa 90. naravno. 90. 90. su bile pakao svima nama, mislim. Nije bilo lako ostati neobeležen, ne pripadati nikome. Ja znam koliko sam se borila za to. Jer ja sam neko, opet ponavljam, ko mnogo voli ljude, ko ima prijatelje i u Bosni i u Hrvatskoj, kojima nikada ne bih mogla da pogledam u oči, da sam se opredelila za bilo šta, za bilo koga, za bilo koju stranu, da sam bilo šta rekla. Zato što, opet kažem, ja volim ljude. I ne želim da se moji prijatelji razočaraju mene, a drugo, odnosno čak prvo, prvo je to što ja ne doživljavam sebe kao nekoga koji treba da deli, nego nekoga ko treba da spaja. Ja ne, i stvarno bi bio užasan period. Od 91. do 2000. dok nisam otišla, mislim, stvarno mi nije bilo lako, ali da vam kažem iskreno, ponosna sam na sebe zbog toga i zato ja sada mogu i kroz Sarajevo i kroz Zagreb bez ikoga, potpuno sama, sa osmehom, i da me svi sa osmehom gledaju. Da ste se ti 90-ih opredijelili nekoj stranci, na primjer, mislite li da biste bili uspješnija pjevačica barem u to vrijeme, barem tih 10 godina u Srbiji? Kako da ne? Ne samo, možda ne bih bila uspešnija, ali bih živjela kao carica, da se razumem. Ja sam se mučila tih godina. Ja sam radila, izdržavala tri porodice, sebe, roditelje, sestru, jer to su bila teška vremena svima nama. Ja sam ostajala pri svom vaspitanju, prvo moji roditelji su takvi, nikada nisu gledali ni veru, ni naciju, znači uvek smo imali prijatelje sa svih strana, posebno ja kad sam počela da pevam, pa to je ono, ne znam, mislim, stvarno sasvim najnormalnija stvar da poštuješ tuđe, voliš svoje, poštuješ tuđe. 99. ste upoznali Tonija. I vi ste tada preselili se u Beč. 2000. sam se preselila, da. Htjeli ste obitelj, htjeli ste se posvetiti privatnom životu. Tako je, samo zbog toga, da, da. Je li netko u tom periodu sa estrade vam zamjerio što se vi udajete za Hrvata, katolika i još što ne živi u Hrvatskoj, već on živi u Beču, u Austriji, vi napuštate Srbiju zapravo? Pa ja moram da vam kažem da sam bila mnogo hrabra i neviđeno mnogo sam rizikovala. Ja sam sve ostavila. Da. Sve. Ja sam došla ovde sa mišlju da nikada više se neću baviti svojim poslom. Jer sam smatrala da će mi zameriti i da ću prosto... I šta je tu je, Bože moj? Tako je, šta sad? Mislim, ne moram. Ne moram, radit ću neki drugi posao. Meni je bio potreban beg od stvarnosti, od mog života, od svega toga što me je okruživalo. Te 90. su bile toliko gorke i ja sam imala takav gorak ukus u ustima da sam ja imala potrebu da pobegnem od svega toga. Jer kao čovek koji voli sve ono što se 90-ih nije volelo, to je za mene bilo strašno, trebalo je živeti tako. I onda ja sam samo imala želju da pobegne. I onda kad sam upoznala Tonija, prosto mi je to bila prilika. Mene, mislim, ja sam znala da on čovek niti je nešto, ne znam šta ovde, sada da, ne znam kako da se izrazim prosto. On je bio normalan čovek. Apsolutno normalan, mlad čovek, da. Ništa specijalno, razumete. Meni je bilo samo potrebno da ja imam normalnog čoveka pored sebe, I da ja osnujem porodicu. To je sve bilo što sam ja tražila. A ja sam znala da ću ja sama moći sve. I ja sam znala i sada, pa dobro, šta, običan momak, ok, vozi lep auto i to je sve što može ovde svi da voze. Ok, nema stan, nema veze, zaradit ćemo stan, šta ima veze. Radila sam, mnogo sam radila, u braku, mnogo, i to svi znaju, zna i cela estrada, i u ostalom imam iza sebe toliko datuma da ne znam kako sam uopšte postigla. Mnogo sam radila, ali ja sam to želela. Ja sam mogla se udam za nekog bogataša i nešto i da ne radim ništa.
ali mene to nije privlačilo prosto. I ovaj, i stvarno smo, ono, i on uz mene, naravno, da se ne shvatim pogrešno, jesam ja bila ta lokomotiva, kako me zovu u ekipi, uvek kažu, mi dok imamo lokomotivu, nama je lako. Ovaj, jesam ja bila ta lokomotiva, ali bitno je i da li neko ko vas prati, da li ume da vas prati. Mm-hmm. On je umeo da me prati, stvarno jeste. I zajedno smo mnogo toga napravili, to je činjenično stanje. Ali da sam rizikovala, ja sada kad pomislim, verujte mi, mene strah uhvati. Koji je to rizik bio? Da. Ja sam mogla da dođem ovde i bukvalno da budem jedna izuzetno nesrećna žena. A kako ste znali? Mislim, ma nisam znala. Kako sam znala? Ali ja sam imala 32 pune godine. Ja sam shvatila da ja pod hitno moram porodicu da imam. Ja sam bila željna dece. Ja decu obožavam. Ja sam kao mlada devojka decu obožavala. A kamoli svoju decu. I onda mi je samo bilo bitno da nije neko sa estrade, da nije neko, to bi mi bilo grozno i tako. I nisam nešto puno ni birala, da budem iskrena. Valjda mi je takva sudbina, otkud znam, jednostavno se dogodilo, rizikovala sam, mnogo sam rizikovala. Pokazalo se da nisam pogrešila, bez obzira na sve. I što je bilo i što će biti. Ja sam zadovoljna, imam dvoje divne dece, ostala sam prisebna, ostala sam normalna, ostala sam vredna, ja i dalje radim kao da nemam ništa. Sve drugo mi je apsolutno manje bitno, to me ispunjava, to me čini srećnom i to sam dogovorila još pre 2 godine, što je jako zanimljivo. To sam zaboravila da vam kažem, još pre 2 godine ja sam se odlučila na humanitarne koncerte. Prvo nisam žela da kažem da je humanitarno, jer sam žela da prodam arene, da, znate kakvi su naši ljudi, to bude ono kao jao, ali joj je reklama, kao, mislim, ne volim to, kao da Dragana Mirković ne može prodati 2 arene, mislim, Bože, sačuvaj. To ako ne mogu, nemoj da više pevam, mislim. Ali ipak nisam žela da ne bi neki tako zli ljudi, zlonamerni, to iskoristili protiv mene. I tek kad je sve to bilo prodato, tek onda sam rekla, samo da znate, moja kompletna turneja na Balkanu, da li je to Sofija, da li je to Beograd, da li je to Zagreb, Sarajevo, Sanski most, lupam, mislim, ono, nebitno. Svaki koncert koji je deo turneje, znači govorimo o koncertima, je humanitarni. Evo, kad sam, na primjer, organizator kad me je pitao koliko dajemo domu za djecu, ja kažem, pa šta vi mislite? On mi je rekao jednu cifru, ja sam rekla duplo. Samo za Zagreb je 20.000 evra za dom za djecu. I to je moj 20.000, ne od turne, ne od koncerta. Mm-hmm. Jer opet ponavljam, ja imam mnogo troškova i da bi sve to izgledalo kako će izgledati, ali ja sam spremna na te troškove, spremna sam na sve i uopšte nije bitno da li ja sad trenutno imam novca ili ga nemam, jer ja sam neko ko će raditi i ko će zaraditi. Jer kad radite, vi se ne plašite ničega. Znači, ja uopšte nemam problem sa tim da li sam ja zvezda ili sam ja danas čistila ovde. To ne menja mene kao ličnost. Ja neću pasti u očima ljudi. Prvo, sebi neću pasti u očima zato što ja radim. Bože, dragi, pa to može samo plus da mi bude, ali tako? Ja se uopšte ne plašim posla, ne stidim se posla. I ja ću raditi, ja ću zaraditi. Ja nemam trenutno novca. Jer je sve otišlo na turneju i sve je otišlo na humanitarne koncerte. Verujte mi. I to, mislim, sad je smešno da vam dokazujem, ali to se vrlo lako može dokazati. Znate šta, ja sam bogata drugim stvarima, ali ja trenutno keš novac, ma ne, to je mislona imenica trenutno za mene i uopšte se ne stidim to da kažem. A od čega, kako sad zarađujete, mislim? Tu je, naravno, produkcijska kuća. Pa radim, pevam. Da. I naravno imam troškove jer niko ne učestvuje učestvuje da mi pomogne. Ni moj suprug, jer jednostavno on smatra da je to moja odluka da bude humanitarno. Muškarci su tu malo hladniji, ali to ne menja stvar. Ja sam rekla, ja to tako osjećam, tako će biti i tako će biti.
tako jeste i tako će biti sve dok ne završim do kraja godine turneju. Verujte mi, ovo mi je težak period života kao 90. Trenutno. Stvarno? Verujte mi. Imam jako težak period života. Ali ne možete da verujete koliko dobijam snage iz te teškoće. I koliko dobijam volje za napredak.